Prijatelj emisije Vrtić Maček Garfield. Kad ustanem ja sam srećan jer me čeka provod lud. Tata krećem na vežbanjac, zdravo dete moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Dobro ti ljude, pošto sam shvatio da svoje zubiće pereš samo kada ideš u goste i na svadbu, pokaži ti meni kako ti to pereš. Lele, doktore, koliko je ova četka, pa moja mala. Imam četkicu. Dobro, samo mi ti pokaži kako ti to radiš. Gude, ti pereš zube pokretima levo desno. Pa jeste, kao užičko kolce. Malo levo, malo desno. Opa, cupa, pa razmučem levo, pa desno. Slušaj me, stvari stoje ovako. Zubi se ne peru pokretima levo desno, nego pokretima gore dole. To jest kako kiša pada i kako trava raste. Shvatio? Evo da probam. Znači, evo ja ću da probam. Znači, evo vidite, doktor Kana, gore dole, gore dole, vidite, doktor Srđan? Vidim, dobro. Gore dole, gore dole, kiša pada, trava raste. Jao, gore, dole, ali bi mogu ja samo dodem kod mojih drugara na vežbanjac. Brzo ću da se vratim, kad smo rekli gore, dole, setio sam se. Idem kod njih na vežbanjac pa ću da se vratim. Opet? Može. Da, brzo ću. Ali ovog puta se brže vratim, molim. Hoću, obećam. Profesore moj, vidim da ste svi na okupu, tu su naši drugari iz vrtića Mača Garfield, tu si ti, tu je moj drug Mačor. A da imamo šta smo za danas pripremili to. Malo fudbala, doco, danas. Pogledajte drugari, dva gola napravimo svi u paru, ajmo drugari. Lopta je dole, drugari, treba da provučemo drugaru preko puta loptu kroz noge da damo gol. Između nas. I sad, da vidimo ko će brži da bude da uzme loptu, jel važi? E sada, na moj znak, ruke su na glavi, svi. Tako, ruke su na kolenima. E tako, ruke su na ramenima. Kad kažem lopta, moramo brzo da povučemo loptu. Onda sam ja prvi uzeo, ja sam svoj jedan bod, jel važi? Drugari, ajmo, pripremi se. Ruke na ramenima. Kolena. Glava. Lopta. Bravo, dobro, idemo još jedan put. Kolena, uši, uši, kolena, lopta. Bravo, bravo, da vidim. Bravo, tuga noga. Ha, ovi mačori iz vrtića Mača Garfield su odlični u vežbanjcu. A sad ću da ih vidim kakvi su pogađanco. Mislim da je kupus po ovomu. Mislim da je to Garfield. Osjećajem tvrd, težak. Težak je osjećaj. Kupus. Ja mislim da je Garfield. Pa malo onako grbuckav, ovako kad ga pipaš. To je brokoli. Pa zato što je on mnogo fin i lip. Mislim da je kupus salata. Mislim da to može da bude salata ili kupus. Može da se stavlja u svašta, može u
supu, može u salatu. Brokoli raste u Nemačku. Prvo je baba otišla u baštu i uzela je seme i stavila u zemlju i zakopala i svaki dan je zalivala i ona je narasla salata. Baba je istupala i onda neki dan je ona oprala i sekla i stavila u neku salatu. Može i sam da se jede. Kao što je ovo oljuštiš ove liske, pa ga mantice presečeš i onda uzmeš da jedeš. Brokoli prvo skuvamo pa jedemo. Možeš da ga pomešaš kao napraviš salatu, staviš malo karfiola i malo šargarepe i krastavca i onda to malo bude ukusno. Ovakav je kada ga jedemo, ovakav je kada ga ne jedemo. Dobar je zato što nam pomaže da ostavimo zdravlje u naše stomače. Ima vitamine po imenu C. Lep je. Onako mi se malo sviđa. Ali ne mogu ovo ostalo da sažvaćem. A meni mama daje lako da ga jedem. A pitima, odvojimo i jedemo. Malo je kisela, ali je lepa. Mislim da je ovo kupus, mislim da sam pogodila. Nije, nisam pogodila. Ali mislim da je to... Pa nisam pa sigurna. Mislim da je kupus. Pa pomalo je onako slatko i ukus je nekog još malo pa kao da se ne osjeća baš nešto. Mislim da ovo nije kupus. Znam, drugari, nije bilo lako. Ta čarobna biljčica, čarobni karfiol. On je pun vitamina i minerala i štiti naše telo od prehlada, od virusa, ali i od najtežih bolesti. Jača nam imunitet da budemo snažni i zdravi. Karfiol je mnogo dobar i za našu cirkulaciju. Mame ga prave tako što ga pripremaju na pari, a možda se i peče u rerni sa još nekim dodacima. Ja ga i tako volim. A potaž od karfiola obožavam. A znate ga zašto ga mame vole? Zato što uopšte nema masti i nema puno kalorija. Fantastičan je za dijetu. A pun je vitamina, minerala i vlakana. To sam već rekao. I zato ne zaboravite to čarovno povrće karfiol. Jao, doktor, što ste me uplašili? Ja samo da proverim da li je gotovo sa maštarijom. Ma jeste, uplašili ste me, ali... Moramo da vidimo šta ti se zubićem i da krenemo sa popravkom. Pa, doktore, pa meni maštarija pomaže, znate, ja se opustim, evo, sve sam zapamtio, evo, doktor Hana, dolite mi, molim vas, samo da pokažem, evo, vidite kako se peru zubići, gore, dole, kiša pada, trava raste, vidite. Odlično, sve si zapamtio. Jesam, dobro, jesam. Sve je to u redu, ali daj sad lagano da otvoriš usta da vidimo koji te zub boli. Jao. Jao, doktore, sad sam se setio, doći ću ja odmah, nego sam zaboravio, moram tetki lek da odnesem, odmah se vraćam, za 5 minuta, stvarno, evo vraćam se ja odmah, za 5 minuta dolazim, tu sam ja, dolazim odmah. Ja prava kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelj emisije, vrtić Mačak Garfield.